Izraela Saša Dragin i Šalom Simon potpisali su sporazum o saradnji dve zemlje u oblasti poljoprivrede koje će doprineti većem obimu razmene prehrambenih proizvoda. Sporazum podrazumeva i saradnju u oblasti obrazovanja u poljoprivredi, a Izrael će Srbiji staviti na raspolaganje svoje iskustvo za poboljšanje upravljanja izvorištima vode, razvoja novih tehnologija u navodnjavanju, istakao je Simon. Sporazum sa izraelskim ministrom potpisao je i predsednik izvršnog veća Vojvodine Bojan Pajtić. On je podsjetio da u Vojvodini posluju i dve veće izraelske kompanije, koje su do sada uložile 12 miliona evra i zaposlile 140 ljudi. Pajtić je ipak istakao da to nije ni blizu onoga što su potencijali saradnje ove srpske pokrajine i Izraela. Pajtić je sa predstavnicima Ministarstva poljoprivrede Izraela dogovorio da Vojvodina preuzme iskustva u oblasti vodosnabdevanja od Izraela. Izrael je uspeo od pustinje da napravi plodno tle. Ta iskustva ćemo preuzeti i zahvaljujući pilot projektu, jednom koji će biti realizovan u Vojvodini, jedan koji će biti realizovan u Mačvi, dakle pilot projektu vodosnabdevanja. Budućnost poljoprivrede svako jeste upravljanje vodama i upravljanje vodama jeste preduslov da se poljoprivreda dalje razvija.